Pomaže Bog rode. Mnogi me pitaju ko je organizator skupa u subotu 13. juna ispred Skupštine od 12 časova. Organizator nije ni jedna javna ličnost. Organizator smo svi mi kao narod. Svako od vas ko se prepoznaje u tome može biti organizator ako pozove svoje rođake, prijatelje, komšije. Dugo pišem da izađete iz kulta ličnosti, da nam političari nisu potrebni, da je većina medijskih ličnosti plaćena od istih kao ovi paraziti koji nam uništiše zemlju, a vi mene pitate ko organizator. Mi, kao narod, imamo moć. Bez nas su svi oni gola g, tri tačke. Mi, kao narod, smo se povezivali, udruživali, zvali, pričali, pisali i organizovali. Svako ko sebe smatra delom naroda i želi dobro za sve nas i za Srbiju je dobrodošao da stane u svoj narod. Vođe smo mi, svako od nas. Organizatori smo mi, kao narod, svako od nas. Oterajte strah i probudite u sebi ljubav za svoj rod, za pretke, za budućnost naše dece. Probudite u sebi inat i ljubav za sve one časne vrline koje su ovi paraziti uništili. Ustanite, organizujte se i dođite svi za dobro svih nas. Moć je u svakome od nas, u ujedinjenom narodu. Predugo su nas cepali, delili, krali energiju i znaju da kada se ujedinimo, svi oni padaju. Ako se sada ne osvestite i izađete na ulice, čeka nas pakao. Izgubit ćemo sve slobode, bit ćemo robovi koje će oni kontrolisati u potpunosti. Shvatite da nam je ovo prilika da se svi spasimo i rešimo sve. Shvatite da nas uništavaju, istrebljuju, zamenjuju. Neće nas biti ako ne ustanete i dođete u Beograd u subotu 13. juna u 12 sati ispred Skupštine. Da dođete i budete spremni da ostanete koliko god je potrebno. Sada mi osvajamo slobodu za sve nas. Organizatori su svi koji su svesni šta nam se čini. Svi koji vole Srbiju i svoj rod. Svi koji žele spas za sve nas. Zato sada pozivam sve koji vole Srbiju i žele dobro svom narodu da dođu u subotu u Beograd. Dosta je bilo borbe na mrežama, vreme je za ulicu. Idemo do pobede rode. Svako dobro, osvestite se, mislite svojom glavom. Ne trebaju nam vođe, ne trebaju nam organizatori. Mi smo organizatori, narod. Ljudi kao ja, ljudi kao vi. Do pobede rode.